I čao drugari, dobrodošli u moj novi video. Danas snimam još jedan video Toka Boki. Danas Elena i Emilija će ići kod drugarice. Da, mama, danas idemo kod drugarice na prespavanjac. Da, jedva čekam. Hoćete idete tamo gore, se spremite sve što vam treba. Da, hoćemo. Aj, samo što čekate. Idemo k medu. Evo tvoj med, to je tvoj VIP. Ovo su za Mariju Luku isto, kao, stvari, ups. Čekaj, stavila smo sebi na glavu, čekaj ti skine, Matija. Evo, super, sad sam si ja obukla u to. Au, išla sam ako nesposobna. Skini se, Ja mogu da stavim tamo, ovako. Ovo to bude za Mariju, pošto ona je devojčica, znači imate to roze. A Luka će da ima, da li ovo da bude za Luku? Ajde, ovo neka bude za Luku. Da kao za zmiju. A ovo će bude za Matiju i ovo za Lenu. A posle ću da je kupim drugo. Čije je ovo? Mama, to je moj, to si ja igram kao doktorka. Dobro, ćemo odneti tamo u tvoju sobu. I samo da popakujem sve ove kao stvari. Da. Evo, i mislim da je to to. I onda vam odnesem u vaš ormar. Evo. I onda vam odnesem u ormar. I u šta sve ovdje imate? Čak ovdje ćemo da popakujemo. I ne znam da joj stavimo ovo kao u... Pomeri se pre ti. Smetaš mi. Ovo ću staviti to tu, pa nek ona odredi gdje želi da stavi. Evo, Lena i Matija, možete idete u vašu sobu da se igrate. Ovo ću da popakujemo ovako. Mama, kad ćemo mi da idemo? Evo, sad će ti vi. Čekaj, da popakujem sve ovo. Češ ovaj zvučnik bude kod tebe u sobi? Može. Onda to nesu u tvoju sobu, ko ću da popakujem u moje. U moj ormar. Ovo i ovo su moje. I ovo je moje. Znači, ovo je samo ti odnesi tamo gore. Hoće da te odvezem ja kod drugarice na prespavanjice. Ma, možemo sami živo na tu blizu u gradu. Okej. Zabavite se, zavike. Hoćemo. Hajde. Idemo sad tamo se spremamo. Evo nas, ajde mi ćemo stakom ono što nam treba. Čekaj da ovaj VIP da stavim da više ne stoji u ovoj liftu. Zvučnik ćemo ovdje staviti. E, sada ti uzmi ovaj tvoj ranac. Ja ću uzeti to. I ispakovat ćemo ono što nam treba. I evo ćemo mi ispakovati i ove kao kremice. E pa može. Da tamo radimo skin care. A ne, ovo će biti moje, ne možeš da uzimaš moje stvari. Dobro, sestre smo. Ne možeš da uzmeš, to je moje. Dobro, šta je onda ja da uzmem? Uzmi nešto drugo, ovo je moje. A ne može tako, pa podijeli sa mnom, ja sam ti sestra. Nije, ovo je moja krema. Ti uzmiš samo tu zelenu. Ja sam uzela ovo zeleno. A šta ja tu sam ti si se pokupovala? Ne, oj, ovo ću uzmem. Aj, Lijelena, sve si mi uzela. Dobro, bar ima ovo još jedno. Šta je ovo? Ne izvadite knjige. Pa ti da ih stavim. Stavi ih ovdje. To je moja perinica. Tvoja perinica je ova sa kucom. Sad stavi šta hoćeš. Ti si već sve pokupovala. E, ovo nisi pokupovala, to ću uzeti uču. To i ovo. I ovu crnu kremu. Pa da postaneš crnac. A ta Jelena neću postati crnac. Ajde neke sjaj, ja ću uzeti ovaj sjaj. A ti sve lepo uzimaš, nije fora. Nije fora. Uzet ću onda ovaj sjaj. Haha, nije uzem sve lepo. Uzet ću jednu četkicu, mislim da će mi jedna četkica biti dovoljna. A hoću ja. Evo imaš i ti još jednu debelu četkicu. Neću, šta će mi punter, neću tamo za šminkom, to mi je dovoljno. A neku kao garderobu. O da, ja ću si to u pijamu, ti uzmi u pijamu. Ti sve lepo uzimaš. Aha, sve lepo uzima. Malo neku drugu pijamu, ne sviđa mi se ovo. E, a sad imamo previše stvari. E, a majko moja. Ihihihi. Alena nije fora, ti imaš već pijamu. Šta da ti radim, ovo je moja pijama, ne dir. A koju ja pijamu, tu uzmem, nemam ni jednu, jako slepica. Nije fora,
sad pomogni mi. Evo, uzmi ovu zelenu. Neću pa da izgledam ko žaba sa tim. A brate, Mile, ti kako izvoljavaš, ti nećeš nikada uzimaš. Ajde, uzmi bilo šta. Pa ne mogu. E, ovo ću. Viš da si našla, pa nemoj sad da se oblačeš. Spakuj tu urma. I svadi to, to nam ne treba. Neću ovdje da ne izgledam ko žaba sa tim. Nećeš da izgledaš ko žaba, veruj mi. Smo spakuli sve. A da spakujem kao, na primjer, senka. Ali kao se skine šminke, aj to nam ne treba. Ali će tamo imati. Ajde, idemo. Idemo tamo dole, ajmo. Ajmo. Ne gura me u liftu. Dobre slučnosti gurnula, ajde idemo dole. Evo nas, stigla smo. Znamo neki, zatvorila sam i ova vrata, pa da me pređipu. Neće, da uzmem ovaj jastuk. Daj meni ovaj. Ali Lena, ti se lijepo uzimaš. Pa šta ti radim, što prva nisi uzela taj jastuk. Znaš što si već kao pokupila, grabiš se. Kao grabulja. Dobra, ajde viš da si uzela. I uvidi pas, šta ti radiš tu? Ajde, odi ovdje. Ajde, dođa. Stavi ovdje pred vratima, da ga neko lupi u glavu. Ne valja, lakuco. Nemoj da stojiš više pred vratima, može neko da te lupi tako u glavu. Ajde, idemo. Pa, ajde, idemo. Ajde. Ju, čekaj, da prođu kola. Da malo su za nas čuknula kola. Dobre, evo prošlo, sad ide, idemo. Evo sigla smo, ajmo da pozovemo. Dosta je Lena, dobro čuju, nisu bube. Dobro, ovo je sam svaki slučaj. Evo, nismo mora toliko da zvoniš, čujemo, nismo gluve. A ma one tako zvoni. On čuti bre, koša ko zvoni. Dobro, idem. E, stigle sem. Da, da. Slubam se ovdje raspakujte, evo tu. Ja ću staviti ovdje svoj ranc i ja. A mogu da počnem ovo? Znači, staviti u kući. E, udobno. E, ja ću ja to, ti nisi fair. Imaš još nešto? Ne, ima samo to da počnem. Da, sad ćemo sad da radimo ovdje da ću... Dosadno je, zato što imate ovaj mali stan, pa nema dosta stvari da se radu. E, znači što možemo da radimo? Da pričamo o momcima. O, može, super. Ejde. E, znate koga sam danas srela? Jednog mog dečka tamo iz odjeljenja skupi. Išao je tamo da kupi u prodavnici hranu za mačke da nahrani one sa ulice. Dobro. Da, ja više volim kao nakon napucane i kao... Dobro. Da, više volim kad ima biceps, pločici i tako to. I bude onako lep. I da može da me nosim. What the fuck, dobro. A kakvi vi volite tip muškaraca? Pa ne znam, mi samo volimo da budu dobri i da budu poželjni i da nas nikad ne varaju. A kako baš, baš. Mi tako ne volimo. Dobro, ajde, ne radim našu drugu, to je malo dosadno previše. Ajde se gađam s jastucima. Dobro, znate me pogoditi u glavu s tim. Ima još jastuka, ej, ima ovaj. Ne, daj meni taj najveći jastuk. Pum, pum, pum. Bam. Ču od tebe. Ja ću tebe da pogodim. Ne, ne, nećeš od tebe. Ja ću tebe da pogodim. Alo, bre, nismo rekli se, gađamo sa stolicama. Dobro, slučajno sam te pogodila sa stolicom. Nismo rekli se, gađamo sa stolicama, nego smo rekli se, gađamo s jastucima. Nisi normalna. Dobro, izvini, nisam tela da te pogodim stolicom u glavu. Ču ja tebe. Ma sad ću ti da vidiš, bum. Devojka, imamo tu da negdje WC? Imamo tamo pravo. Hvala. Elena! Elena! Izvinite, zovemo moja sestra. Dobra, ide. Seko, šta mi je ovo na...
Ovo crveno. Pa ti si dobila. A šta je to, ću da umrem? Ma nećeš, to je normalno, to sve žene moraju da dobiju. Sad čekaj mi tu. Imate možda, kako me sa sramote da kažem. Slobodno kaži šta je bilo. Ma sramota me da kažem sad. Da pogađam, treba ti. Da. Evo, izvoli. Hvala, hvala vam puno. Ništa. To si prvi put. Da, mislila sam da ću da crknem. Oprati, mili, neću da crknem, što je normalno kod devojaka. Ok. Ajde. Ajde dođi pa se, dođi da se zabavljamo. Ajde! Au, bol me jako stomak. Onda ti idi tamo malo prilegni. Ok. Onda moja sestra prvi put dobila. Da. Nas dvije smo prošli kroz to. Da, da, i ja. Pošto mi imamo 16 godina, ono tek 14. Da. Ajmo se gledamo. Pum. Pum. Ajde, nešto pričam, nešto. Bolesno. Ajde, pričamo neke priče. Kao da ćemo priče, pričamo. Ne pričamo, ne znam ja što ćemo da pričamo. Nešto bolesno. Prestite sve ovako roletne. Ajde da pričamo nešto, neke kao strašne priče. Da. Ja sam ponijela moj jastuk, hoćemo da radimo skin care rutinu. O, može, može, što si ponijela kao kozmetike? Što si ključila radio? Što si ponijela? Ponijela sam ovu četkicu jednu, samo jednu četkicu. Da, šta će mi toliko četkica? Ponijela sam pidžamu. Uuu, pidžamu. Da, hoću posle popakujem u moj ranac. Ponijela sam sjaj. Uuu, daj da vidim taj sjaj, daj mi da vidim. Uuu, jer ono je Essence. Ta Essence proizvod. Mogu da provam. Uuu, kako je predobar. Moraš i ti mi kaži da si kupila ga. U jednoj kao kozmetičkoj radnji. A ja ću uzmem ovu kremu. Evo ću ja neku kremu. Daj meni ovu. Wow. Te si sve kupila ove lepe proizvode za novu kožu. Što kako čujete jedan stopali radio? Ugasite taj radio. Ugasala sam ga. Hoćemo ovo. Ovo radio se non stop uključuje. Ugasi se, ajde tako. E, daj meni taj. Taj ja obužavam, taj kao kremica. Evo ćemo da pričamo neke strašne priče, pošto je jako dosadno. Pa može, ajde. Ajde prvo da uradimo skin care rutinu pa ćemo poslije pričamo šta hoćemo, ajde. Ajde, e, imaš i ovo. O da, to sam isto kupila, vi kako je dobro. E, daj meni malo. Prelepo, imaš i ovo, wow. Meni mama ne daje da kupujem kao kozmetiku, a imam 16 godina. Meni mama, bože, i moja mama isto kupila Essence kao kozmetiku. I tvoja mama isto kupuje. Da... Isto kupuje. Upe sve zato što je Emilija došla na pijama partiji, a spala. Pa dobro, neka je pustim, nije znala da će da dobije. Znam, tako sam ja isto bila, nije mi bilo do života, htjela sam da umrem. Jelena, ne pričaj gluposti. Znam, nego pričam samo. Ovo je moj jastuk, bez njega ne mogu da zaspim. Mogu da se trakam ovaj jastuk? Sad ću to tu, moju garderobu ću ostaviti ovdje. Ajde da probudim Emiliju pa da pričamo strašne priče. Emilija, da? Ajde probudim se ime da pričamo strašne priče. Obuči se u pijamu. Ajde. Ajde, presu stomak. Jest. Ajde. Gdje stavim to? Stavim ovdje. Dođe pričamo strašne priče. I ovako, devojke, uzmite jastuk. Ako vam krene nešto strašno. E, prvo ću ja. E, ovako. Jednog dana. Bila je jedna žena. Koja je žena? Jedna žena se šetala sa devojčicom kraj šume. I tako su se one šetale, brale su cvijeće, bobice i samo pala je noć i samo jedan put izlete neka luda baba s testerom i osjeće njenoj majki glavu.
što je bilo sa detetom? Dete je počelo da beži, beži kroz šumu. Počelo je da beži. Ali to čudovište je napravilo zamku. I kad je to dete upalo u zamku, podiglo se gore i obesilo se. Ti nisi normalan, kako je strašno. Dobro, ajde, opustite se, devojke, to sam ja izmislila. Nije ništa stvarno. Ti nisi normalan, znaš koliko sam se uplašila. Dobro, nije ništa stvarno. Šta ćemo još da radimo? Imate neku ideju? Ajde, pričamo bolje. E, imam jednu ideju. Ajde, pričamo. Šta smo danas radili? Znate šta sam ja danas radila? Išla sam na dejt sa jednim dečkom, pa mi se nije sviđao, zato što je bio malo mlađi od mene, tako da. Imao je, znači, 11 godina, jer sam imala 16 godina, pa nisam išla, pa sam posle sa drugim, koji je bio jako stariji od mene, imao je 20 godina, a ja sam imala 16 godina, tako da. Pa, zatim je treći, a treći mi se svidio zato što isto imao 16 godina kao ja, tako da. Ljudi, ti si to radila. Da. Dosadno nam je, nemamo šta da radimo. Pa šta da radim kad nam je mali stan, nemamo ništa da radimo. Mislim da znam. Šta? Ajmo da zvonimo jednim mojim komšijama. Ajde. Dobra ideja. Ajmo. Sad sam se setila. Ajde, izlazite. Sad nerviram ove moje komšije, pošto me jako nerviraju. Neću mi ovaj da otvaraju. To je to, aj sakrijte se, prešajte, sakrivajte. Ma ko je sad? Ko to zvoni? Šta? Nema nikoga. Pa ko to onda sjeza? Idemo opet. Zvonite, zvonite. Ko je više? Je li ima nekoga ovdje? Kako je zanimljivo? Ima li koga? Sad sam ovog puta jako besna. Bolje se pokažite ili ćete... Čuvam otkinuti glave. Kogod da je. Ču staviti ovako pred vratima. Aha, znači vi to zvonite. Ništa. Vi ste znači zvonili, vi mene se jebavate. Nismo tele, samo smo tele se našalimo. Da se našalite na takav način. Pa dobro, malo smo se našalile s vama. Idite u kuću i nemojte više me zezati i pustite me već jednom da spavam! Mrš! Idem da spavam više! Jo, ovo je malo neka nadrkana. Mata, ona je tako uvek i zato me uvek nervira. Uvek me nervira. Što je tako nadrkana uvek. Nikad nije znala za zabavu. I što ćemo sad mi da radimo, to nam je dosadno, nemam pojma. Što možemo drugo da radimo, nemamo ništa da radimo. Znate šta, idemo mi lijepo da spavamo, pošto nemamo šta da radimo. Ajmo. A kako ćemo svi da se poređamo ovdje? Nemam pojma, neću ovdje da legnim. Dobra, ajte, laku noć. Laku noć, davajke. Laku noć, pokazujte svuda svetlo što ste popali svuda svetlo. Evo, čekajte, pogasni suda svetla. Dajte mi jasuk. Evo ti. A meni? Tražiš i tebi. Hoću da se pokrijem. Dobro, evo ti. Alo, bre! Ne gurajte se! Dobro, slučajno sam te gurnula. Ajde, čuti tu i spavaj. Ajde, Marat, idemo malo mi kod moje drugarice. Konem se, ako su opet one
Kudem se udarit ću ih sa ovom metlom u glavu. Joj, drugarice, izvini, ti si Babarosa. Da, tvoja drugarica, što si me lupila 100 metrom u glavu? Izvini, mislila sam da su ove dve i Jelena i Emilija. Zašto su oni tu? Ma, na pijama party, pa su došli da se su svojno mi na vrati i... Sad sam ja mislila da su one, pa sam ja udarala tebe. Joj, što si mi raspila glavu? Ja došla malo kod tebe, malo na kapu i to je to. Dobro, ajde, izvini, Babarosa. Ja mi je malo dizesam. Ajde, nas sve da zezamo. E, tamo da mi vratim za sve ono što su mi uradile. Zvonile su mi na vrata ko lude. E, ajmo mi da izvezamo. Oš, ko je sada? Ti si budna. Ajde, kad si ti već bila budna, idi ti proveri. Pa neću proveri, pa da me neko napadne. Ajde, šta ti fali, idi proveri ti. Dobro, evo idem, bro, proverim. O bože. Nema nikoga. Džabe sam ustajala. Kako nema nikoga? Pa ko je onda zvonio? Nemam pojma, nema nikoga. Dobra, ja ću ti tu spavaj. Tako je, drugarice, moje drugarice. Da, da. Ko više zvoni ovo? Šta je ovo? Ko je to? Hajde da otvorimo. Ima li koga? Ko zvoni to? Nema pojma, evo ona je sad ustajala na proveri ko je to, nema nikoga. Pa ko je to zezva? Nemam pojma. Ajde budemo budne. Pa ćemo da vidimo ko to zvoni i ko to zezva. Da. O, meni se spava. Dobra, nic spava. I meni. Ne znam ko to zvoni. Meni se to prespava. Znači ja sam jedna ostala budna, pošto sam ja ostala budna, idem ja da spavam. Znači ću vamo. Tu će vamo. Polako. Uči polako samo. Okej. Polako. Polako. Vidjeli što spavaju. Da, sad ćemo mi da im vratimo to što su oni meni zvonili na vrata. Da, da. Što su sada taj sladoled? Možemo da im priredim nešto, neku smicalice. Prosto nije vrijeme za kupanje. Dobro, ne znam da nije vrijeme za kupanje. Čuti tu. Oj, boj. Ne, nemoj. Ne. Ne. Samo je Lena nešto sanjava ručno. Ajde, sad ćemo ti pripremiti ovdje nešto. Kako mi raspi glavu? What the fuck? Odakle se ovaj kako da stvori ovdje? Šta je bilo? Šta se dereš? Odakle se ovaj kaktus stvorio? Neko me pogodio s kaktusom. Taj, nema nikoga u mom stanu, idi spavaj. Nije, ospiljno ti kažem, neko me pogodio s kaktusom. Ma taj, ko može te pogoditi s kaktusom u glavu? Ajde, idi spavaj, ko Boga te molim, idi spavaj. Dobro, ajde. Moja glava. Koga ima u mom stanu? Budite se, devojke. Budite se, nekoga ima u stanu. Koga ima uopšte? U stanu kad smo samo nas četiri. Neko me pogodio s ovim sokom u glavu, a Helena je pogodio sa kaktusom u glavu. Da. Pa ko je onda to? Nemam pojma ko je to bio. Ajmo da upalimo svuda svetla i da istražimo. Nešto se čuje tamo. Smihri se, nemoj otkriće nas. Dobar, neće nas otkrati ništa. Čuti samo. Nešto se čuje tamo iz WC-a. To ćete da vidite.
Barbarossa! Juj, izvini, Zingu, juj, izvini. Šta vi tražite tu? Komšinice? E, pa to sam htjela da vratim vama, pošto ste vi mene zajebavali, zvonili ste me na vrata, pa da vidite kako je to lepo. Kad vam, na primjer, neko zvoni na vratima i kao s neko zesa. Pa dobro, mislim se samo to našali, da će nam bilo dosadno. Pa i mi smo se isto šalili. Ha, ne znaš nikad za šalu, uvijek si bila natrkana. Ej, premala, ko je natrkan? Pa ti su uvijek bila natrkana. A pa Barbarossa, šta ti radiš tu? Moja drugarica je iz detinjstva. Da, nas dvije smo bile uvijek najbolje drugarice, uvijek. Pa ste se sad zložile da nas zezate. Pa zašto ste nama zvonili, zašto ste meni zvonili na vrata? Tura, nama je bilo dosadno. Ti nikad nisi nikad znala za šalu. Mi smo ti znamo dva po tipu zvonili na vrata, a ti si tako nam priredila. Nas gađaš sa kaktusom i Coca-Colom. Pa da, malo ja vratim, pa da neki put ne uradite više to. Da nikad više to ne uradite. Dobro, samo smo se našalili s vama, vi niste normalni. A možemo mi sad malo tu da budemo s vama? Ali ovo je naše veče, devojačko. Pa dobro, ajde mi, ja sam isto žensko. Da, ajde, šta ti fali? Jo, pa Barbarossa, pa ovo je samo za nas, žurka. Ajde, molim te. A šta će Marta? Ma nisam imala djede povedem, pošto onda moja čirka se... Tamo ide samo odnosno po njih kafić, ma nisam imala djede da ostavim. Ajde, šta ti toliko teško da malo ostanemo tu kod tebe? Šta vi kažete? Dobra, ajde, neko ostane Barbarossa i ona, ali da ne pravi nikakve smicalice. Ako obećate da nećete praviti smicalice i da nećete se plašite, da nas plašite. Dobro, obećavam. Dobro. Dobro, dobro, vidjet ćemo mi to da li ćete da ispunite vaše obećanje. Ali šta ćemo da radimo? Ne znam, da pričamo momcima. Može, može. E, znate koliko sam ja momaka imala kad sam bila mlada? Koliko, Barbarossa? Imala sam ih preko 100. Samo sam ih birala. Išla sam sa jednim, pa sa drugim, pa sa trećim i tako sve. Redom. Imala sam ih milion. Barbarossa, ti si bila kao neka švalerka. Ma, nema tako meni. Pa, čim si mi ih imala toliko? Ma, da, imala sam ja milion njih, pa sam samo tako i bila sam najglavnija ribetina u školi. Stvarno? Da, svi momci su trčali za mnom zato što su kad sam bila onako lepa, zgodna. Hoćete kažete kako sam išla, ovako sam išla. Ćao, vodila si Barbarossa, grrrr, mjau. Ja sam bila tad glavna mačka. Dobro, Barbarossa, sad si malo cringe, zašto si sad starija. Jel' tako? Da. Hoćete da vas naučim kako i vi i vama su momci da trče sa vama? Pa može, ajde. Ja već imam dečka, ali... Da, nama će trebati. E, ovako, drage moje. E, ovako, prvo morate ovako. Ćao, ćao, grrr, mjau. Tako da kažemo. Da, tako kao kažete čaj, ovako maknete jednom dečku i tako. Ajde, probajte što me gledate. Dobro, ajde. Ćao, čao, grrr, mjau. Je li dobro? Ma nije tako dobro, sinko, sad ću ti ja objasniti ponovo. Ovako ideš. Ćao, čao, macane, čao, čao, grrr, mjau. Meni je malo neprijatno. Majde, šta ti neprijatno? Tako sam ja i svi su trčali za mnom. Bila sam najglavnija ribetina u školi. Da, ne vam reći. Ajde, idemo spavam, pošto već 3 ujutro. Dobro, ajde, gdje ću ja da spavam? Barbarossa, ti bolje idi kući. E pa neću da idem kući. Kad sam džabe dolazila tu, dosta sam kod drugarici, pa smo vas malo zezali i tu i... Ali pa Barbarossa, šta ćeš ti tu? Ovo je samo za mlade, za nas, devojačko večer je samo. Ajde, šta ti ja smetam? Kuda sam ja vreća buva pa vam smetam? Pa Barbarossa, nisi vreća buva, ali ovo je samo za devojke. Za mlada, nije za starije osobe. Dobro, napravit ću ja jednu žurku samo za starije.
Baš me zanima kako će to izgledat. Da, i meni su zanima. Hajde, idemo već da spavamo, inako sutra idemo u kući. Ajde. A, dobro je, ajde, ja idem da spavam. Pa prosto spavit gdje hoćeš. E, možemo mi kod mene u stan? E, pa možem. E, devojke, pošto ja vidim da vam smetam, idem ja kod moje drugarice u stan. Ajde, pa se vidi. I nemojte da me opet zazvate tamo da mi zvonite. Dobro, nećemo, pošto vidimo da si natrkana i nećemo što ti zvonimo. I bolje vam je. Ajde, idemo mi da se zazvamo u mom stanu. Ajma, Marta. Ma, povedi nju, šta nam smeta ona. Ajde. Zatvorio je lift. E, ajmo mi, a što ti je ovako stan prazan? Ma, treba da stigne neka... Ovaj, namješaj treba da stigne, ne znam kada će stigne. Dobre, idi, spavam. Šta radiš, babo Rosa? Ništa, gledam nešto kroz prozor. Šta radiš ti, babo Rosa? Babo Rosa, si normalna. Šta nam s tobom gledaš tamo kroz terasu? Ma ništa, ništa, ništa. Si dobro? Ma ne mogu ja ovdje, ovdje je previše zakušljivo. Fuj. Je ti pušiš cigare? Da, što? Ja ti smetaju? Da, joj, pa kako si ti zaboravila, ja sam alergična na cigare. Pa što mi nisi rekla? Pa trebala si da znaš, me dugo smo drugarice. O, majko moj, trebala sam da izvetrim to. Fuj, kako smrdi, moram da budem napolju. Nisam ni znala da si ti alergična na cigare. A što ti pušiš cigare? Pa i ti si isto pušila u osnovnoj. Pa jesam, dok nisam saznala da sam alergična na cigare. Baba Rosa. Aj, sad ću dođe da izlutira malo sobu. Idi izlutira, ne znam zašto si uopšte i stavila ovako da bude. Treba da stigne ova živka po Martu. A gdje je? Nemam pojma, otkud znam. Treba da stigne živka. Po Martu, da ja nju ostavim tamo kod Marte, pa neka bude ko živke. A gdje je? Nema pojma, otišla negdje u Tunguziju, otišli njema i sada se javi na telefon. Hajde, javljaj se, crna živka, javljaj se. Evo, neće se javim. Crna živka, pa te ti drži taj telefon, javljaj se. Pa možda ne može da se javi. Ma gdje ne može da se javi? Uj, ajde, glupa živka, javljaj se. A ne telefon. Šta hoće ova moja majka? To je sigurno što krenje da joj dam Martu pa neka je čuva ona. Marta! Izvoli, živka je držala. Martu, a što si sam meni dala Martu? Daj ti čuva što sam sad ja nju čuva. Idem ja da se malo provodim tamo s mojim drugaricama. Ti idi tamo u ludu kuću. I čao. Dobrajica. Evo, ja sam je dala, ajde mi. Znači ti izlutiraš ovu kuću od cigara, viš znam kako smrdi. Dobra, ajde izlutirat ću ja. Nemam sa čim da izlutiram. Ko je ovo pustio ovu vodu? Joj, sa čim ja sad izlutiram kad nemam ništa u tu kući? Evo, malo da udahnem sveže hvastuha. Malo sveže hvastuha da udahnem. Što ono tamo dole? Vidi ovo mala kuca. Te si kuca, te ti kuc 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 kuc. Te ti kuca. Jaj. Pa to je kad doću ja da gledam kuce i mace. Jaj. Te upade ovo. Upade u kontejner, pa jao, drugarice! Evo sad ću da izlutiram kuću od cigara, evo sad ću, šta je bilo sad? Pa gdje si ti uopšte? Evo me ovdje dole! Kako si ti dospela tamo dole, bogati? Ma
Ma tela ja da vidim kucu i macu kako se tamo igraju i tela malo da se nagnem da ih vidim malo bolje i padi u kontejner. Crna baborosa, ti se samo negdje padaš. Uvijek negdje padaš. Šta da radim kad sam blesava? Pa da ne bi se ti čak zvala baborosa da nisi tako blesava i opičena. Jaoj, molim te dođi po mene. Dobra, evo dolazi. E, samo da ti kažem, izlutirala sam kuću od cigara. Hvala Bogu da si izlutirali. Znaš kako smrdu cigare. I ide se i ti okupi, pošto i ti smrdiš na cigare. Dobra, ti nisi voljevaj toliko. Probučit ćemo ove devojke. Šta se one tamo deru? Koliko je sati? Ma evo, svanulo je. 6 sati ujutro, šta ove radu? Šta je bilo, di baborosa? Ne pitajte mi ništa. De? Eno tamo pala je sa terase. Pa baborosa će na kraju da polomi sve živo, će da polomi. Pa normalno, sve živo će da polomi na kraju. Imena, ajde mi da se polako pakujemo da idemo u kući. Gdje je baborosa? Pala sa terase. Sa terase pala? Da. A crna baborosa samo negdje pada. Pa da, ne bi se ona džabe zvala baborosa kad ne bi padala. Ajde. Ajde pa se vidimo. Ajde, vidimo se. Ćao, ćao. Dođite nam opet. Ok, ajde pa se vidimo. Ajde. Ajde, čao. Idemo. Ljubo, prosto šta ti radiš tu? Ma evo, ja sam se, sad sam se popela s liftom, bila tamo dole, pala sam. Dobro, sad ćeš na kraju da polumpaš sve živo. Ma da, sad bi trebalo da idem, malo da... Sigurno sam dobila... Ovaj... Treba da operišem mozak. Znači, polumila sam mozak sigurno. Pa jesi, trebaš da ga gratiš novi mozak. A dobro, ajde, šta ti je briga? Viš da sam pala, idem ja kod drugarica pijem kafu. Ajde. Hoćete poslije da dođete kod mene na žurku, pravim žurku u 8. Žurku? Da, da, pravim žurku. Ti pravi žurku. Da, pozovi tvoju majku, neka svi dođu, cijela tvoja porodica neka dođu, pošto pravim žurku. Poslaću sve. Dobro. Pa dobro, šta ima da se loše desi? Pa može da dođemo kod baborose na žurku. Može. Ajde idemo sad kući da kažemo mami to da... Da, ajde. Pravi žurku? Ma da, kupila ja novu kuću. Kako je predobra. Wow, novu kuću si kupila, meni to ništa ne pričaš. Ma dobro, svaću i tebe pa ćeš i ti da dođeš da vidiš kakva je nova moja nova kuća. Jel bar velika? Ma da, velika, vidjet ćeš kako je prelepa. Ja to čekam da vidim tvoju novu kuću. Ajde idemo kući pa da kažemo mami da idemo kod baborose na žurku. Da, u koliko piše sati rekla ti na žurku? Mislim je rekla nekde oko 8. Ajde idemo kući. Ajde. Ajde idemo tamo. Sigli smo. Idemo tamo u kuću. Gdje je mama i tata? Da im kažemo da idemo kod baborose na rođendan. U stvari na žurku. Da, pošto baborosa slavi rođendan. Žurku. Što nas to pričaš rođendan? To pravite progrežila sam, jel, malo... Dobro, ajde. Donela smo jastuk. Ti si donela jastuk kod tvoje drugarice. Dobro, ajde, to ćemo poslije tamo raspakovati te. Ajdemo sad da se raspakujemo tom gore. Ajde, idemo. Tamo gore da se raspakujemo. Ajde. Kad si zapela. Evo, sigurno sad da se raspakujemo. Ajde. Kad si zapela, sad da se raspakujemo, pa tu ti. Ostavljamo tu unutra. Prvo ću raspakujem tvoje. A što moje? Zato čije ću. Ovo je tvoja pijama, tvoj na kraju. Sjaj za usne tu. Ne, na to, bre. Tako. Ova krema i ovo. Ranac ćemo ostaviti tu. Gdje je moj ranac? Pa evo ti ga ovdje čorava. Dobro, nisam ga vidjela. Kako ga nisi vidjela, a stoji ti tu. Dobro, nisam ga vidjela, znaš. Joj, što ovdje se imamo. Imamo ovdje moj sjaj. Da. Moje kreme. A što su tebi te najljepše kreme, a meni daš ove sve ove neke podrkane? Nije fora, daj meni neko lijepe kreme. Ne može.
A što ne može, zato. Ja imam ove lepe i ne može. Dobro, ajde, idemo dole da odjavamo video. Dobro, ajde. Nije fair, ti uvijek imaš sve lepe kreme. Dobro, ajde, čuti, idemo tamo dole da odjavamo video. Dobro. Mrazim, zašto da meni uvijek daš neke ružne kreme. Ajde, idemo dole. Evo, ne kažemo mami za tu žurku za Barbarosu. Mama, a kako ste se proveli tamo na prespavanjcu? Super. I da, Barbarosa je bila isto. Pa se je plašila sa njenom drugaricom. Rekla je da će pravi jednu žurku. Pa je rekla da idemo svi na tu žurku. Stvarno, Barbarosa pravi žurku. Da, pa je rekla da ti prenesemo da idemo svi na žurku. Pa može što da ne. Stvarno da idemo. Da, ajde sad odjavimo video. Ajde. I to bi bilo to za ovaj video, pošto je malo dugačak. Ako se svidjelo, lajkujte i subscribeujte se na moj YouTube kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećem i smiješnom videu. Ćao!